kada neko za rođendan dobije šipku, i to ne bilo kakvu, već onu koja može da izdrži velike težine, to znači da je ljubav prema powerliftingu jača od svega. Da nije tako, Nikola Banković ne bi do punoletstva osvojio 20-ak medalja u ovom sportu na domaćim i inostranim takmičenjima. Takmiče se u kategoriji sub-junior i već podiže svoju trostruku težinu, 210 kg u mrtvom dizanju. Ovog proleća zablistoje na balkanskom, evropskom i državnom takmičenju, gde je pokupio prva mesta u svojoj klasi. Na balkanskom takmičenju tu sam uzeo prvo mesto, borio sam se baš za to prvo mesto, imao sam baš jako konkurenciju iz Hrvatske i uspio sam da se izborim i dostavim prvo mesto, tu sam postavio neke svoje lične rezultate ili neke lične rekorde. Drugo takmičenje mi je bilo evropsko u Mađarskoj, u GPC federaciji, tu sam isto prošao dobro, uzeo sam prvo mesto, bila je jaka konkurencija, ali sam se izborio. Na kraju digao sam isto neke rezultate koje do tada nisam digao. I ovo poslednje državno u Vranju, tu sam postao državni rekorder. A počelo je sve u teretani oca koji vežba rekreativno i koji je i drugima omogućio da tu stiču snažne mišiće, pa je to privuklo i njegovog sina. Pa ja sam mu pomagao što se tiče i uslovih, da mu stvorim sve i ispravi tegovi i sve uslove i pomagao kad ide na takmičenje finansijski koliko sam mogao. Ostalo je nalazio od sponzora novac za takmičenje pošto je skup sport. Tako da, ja sam tu i moralna podrška i nešto i novčana. U powerliftingu se takmičite sami, sami pravite plan treninga, ali u početku vam je jako važna podrška iskusnijih liftera. Ono što je bitno je da je Nikola napravio izuzetan pomak u treningu i u kilažama koje je podigao na čušnju, benču i mrtvom dizanju. I sve to garant i to iskustvo koje je stekao u zadnjih 6 meseci da će i dalje da nastavi sa napornim pripremama i dalje da napreduje. I to je suština powerliftinga, da sa svakim takmičenjem idemo napred. Nikola je završio 3. razred Zaječarske tehničke škole, kojemu je takođe velika podrška u uspesima koje postiže u sportu. Svi su ponosni na njegove rezultate i izlaze mu u susret kada izostaje iz škole zbog takmičenja.